Evropsku nedelju sporta na Bačkoj tvrđavi u Baču organizuje Savez za školski sport Srbije i Olimpijski komitet naše zemlje, a pod pokroviteljstvom Kancelarije Evropske unije u Srbiji. Tokom ove manifestacije, do nedelje 30. septembra, biće organizovano više sportskih, ali i kulturno-istorijskih radionica. Bač će ugostiti oko 500 učenica i učenika, a očekuje se dolazak i predstavnika Saveza za školski sport i omladinu, kao i predstavnika iz Evropske unije. Svake nedelje.